Pozdrav, tenki ste Miloš od Disclonera. Evo ga, famozni FE4202. Znači, ja sam grindao Centuriona, grindao damage, ubio skoro svoju statistiku i evo danas sam dobio FE4202. Ono što je uvek problematično jeste što ove tankove dobijete sa 50% posade, znači ja stvarno nemam želju da igram tank sa 50% posade, pa ću sad prebaciti sa Cromwella. Mislim da mi je tu posada relativno okej. I jeste. Ali ono što je malo bez veze sa ovom celom misijom jeste što vi morate da izgrindate celu praktično britansku srednju liniju tankova i onda samim tim, pa šta će mi posada? To je, jeste malo problematično. Ček, sad ćemo stavimo, ovi su čak dobili sledeći ubijat da imaju sledeći skill. Neko je od prethodnih borbi sam... Imao sam neki mali bug kad sam trebao da dobijem FE4202, zaključio da sam radio 10 misija sa Centurion Extreme Mixion, ali sam morao još dve partije da odigram da bi dobio ovaj tank, ne znam zašto. Stavit ću mu neku opremu, imam neke već ovde stavljene, znači recimo Enhanced Gunlink Drive, recimo, i recimo, evo ventilacija. Znači, ovaj tank je vrlo sličan Centurionu 1, ima skoro isti top, malo je nepreciznije, znači 2.26 penetracija, to je jako dobro za tier 8 srednji tank. I trebalo bi da mu je kupola dosta dobra, znači kupola 170 mm spreada, poprilično zakošena, trebalo bi to dosta da dinguje, znači ako se ne varam, Centurion Action X ima slični, da, on ima 198, znači ima malo bolji turret armor, ali on sasvim lepo dinguje tom kupolom. E sad, šta je problem sa FV4202? Što upada sa 10 kamaček, da imamo samo da... E, da, nisam stavio ništa da opreme. Ja ove small repair kitove i small first kitove kupim po nekoliko hiljada kad su na popustu i tako računam da uštedim. Znači, ja ne verujem da će mi za ovaj tank trebati premium municija jer ima jako dobru penetraciju i sa standardnom municijom, ali za ne daj Bože, daj da stavimo malo. Stavit ćemo još ovako, okej, accept. Uvijek stavljam ovaj automatski zagašenje požara zato što prosto ne volim da se uopšte bavim time. Znači on sa premium municijom probija 258, probija kao tier 10 tankovi. E sad da vidimo kako će biti. Ja sam već jednog video u borbi i evo ga još jedan protivnik. E, super, upali smo kao top tier tank. Znači, Wargaming nam nije dao na press nalogu ovaj FE4202P, tako da ga ja tek danas predstavljam, jer prosto sam tek danas uspio da ga izgrendam na svom nalogu. Nekad se i to dešava. U svakom slučaju, matchmaking trenutno vrlo pozitivan za nas. Onako, dosta delo je krupnjikavo. Veći je od Centuriona 1, solidno. Nema se da ovde nijednog Centuriona, ali recimo, odnosno na ovaj Panther 8-8 je onako velika ova kupola. Top deluje onako poprilično dvokupno. Ali top na Centurionu 1, iako je skoro slična karakteristika, deluje onako malo bez veze. To je neka čačka od sačka. Znači, okej, ovo je posada koja nema bija i tank ramer sam stavio i bentore sam stavio, znači 6.75 puni. Pa da, možda se to spusti na negde još oko 6.5, ali ajde kažemo, mi ovo nije već loša varijanta. Znači, dosta brzo puni, dosta dobro probija. E, sad ćemo vidimo kakva je situacija, da ova moja kupola može da izdrži neki napad u liniju, jedna artiljerija, artiljerija M12. Baš brz. Mislim da to bih bez problema sam mogao da vidim. Mislim da imam i Sixth Sense na ovoj posadi, tako da će mi to pomoći u ovom načinjevanju ovde na sred. Mislim da i gledam gde u stranu, moja prilika da ga... Ne,
potencijal, to je meni jedino pozitivno iz ove priče. Eto, kuca se desne strane, imam na desne puno stopa. Škoda kaže da se tamo... Pogodio, da, evo točno tamo. Oh, pogodio, znači to nije bila šansa da ja mogu bilo šta. Znaš, i već se kepovanjem bazi, to mene malo uvijek nervira na ovoj mapi. Jer D-cap je ovdje jako lagan, a kepovanjem se sam tim ne dobije nešto puno. Znači ovdje izmanu ne. Ako ovi moji heavy tankovi nisu zaštitili tu stranu, levu, to mi uopšte nije jasno i ja sam pokrio da nisu htio ih jednu lepnu kanapu. Pošao sam, evo da su stoji jedan. Kad upadem ovdje u ruku, to ćemo njega da rješi. A su stoji jedan rješi ovdje. Ali, tamo ti ga te bi mogao njega da gađa. Treba mu aim je onako. Dobro te obija, dobro te obija, to mi se sviđa. Moji opet kepaju vazu, ovaj su stoji jedan me opet gađa. Kažem, to mi uopšte nije pametna ideja za ovu mapu. Sustojan će me opet vidjeti kad me neko spotuje. Znači za sad je bolje da se negdje sam uštipam. Najviše se plašimo na iste teorike koje možda mi skine sad full health sa leve strane. Evo sad ću biti je pomoći. Ali ovaj Tiger P je bio baš aktivan, uštekao se, nikoga nije pogodio, super je to obradio. Pa dobro, napravio sam jedno 1000 damage-a, ne znam, možda malo manje. Mislim, lepo skine i po pogotku, nije to spojeno. Znamo kako će se dalje razvijati ova partija, mislim, kažem... Naši mnogo pasivni i krenuli su da kepuju bazu. Znači, u suštini bi ovaj AMX trebalo da pokrije ovog T29 dok on reši Tigra P, ali sad će Tigra P njihov uzvek na AMX-a, on ide gore. Mislim da je ovo poprilično, da je već. Šta se reša, evo T29 gleda desno, to je lepo, sad će ovaj da podvali od ozgo. Evo, ovi ovdje su izgubili sve ovdje, ovdje su zekriće AMX-a. AMX ima dobru penetraciju, znači, sasvim svoj... Ammo storage is hit! We're lucky it didn't blow! Znači, bitno da vam piše cheaters i tako daj. Pa sam dođeju, gotovo. Ne vem šta je ljudi, jer je pokušao nešto, da... Da, ovo je FR4202 rešen, Tigra P je tamo. Mislim, to je ova jedna od ovih partija kada... Nemate šta doletiti, kako da ga čije kažem. To je prosto, prosto tako. Ali opet kažem, za mene mislim da nije bilo toliko... Evo, sad će... AMX piše adminima da će da banuju, da im banuju naloge, pošto su cheater i tako dalje i tako dalje. Mislim, ima dosta igrača koji ne znaju baš da igraju, a koji se, da kažem, pozivaju na neke stvari malo glupavo, ali šta sad radimo, to je tako u World of Tanks. To je tako u životu, nije to sad. Samo u World of Tanks, tako je prosto, ovdje se malo još i više vidi. Ovaj Bojasik možda zvekne i sr, i vjerojatno će prvi uraditi. Da i on čovjek i uradi što više damage. Evo, i ovaj su 122-44 meni kada to je jedan od dominijih kandiste. Ha, i sr pogodio muca, ali je ding. To je bilo interesantno. Kako su sad? Jer, čak šibo. Sad su
to da izgleda 4-4 možda da se treba minuc. Možda. Prali su ga sad kratko. Pa to... Mislim, loša partija u smislu da je 15-5, šta da radimo sad. Mogu da odigam možda još jednu da imam kako, možda će nešto bolje se desiti. Nije loša ta varijanta. Pa da imamo mi kakva je zarada s ovim ozom. Pa nije nešto, nisam se nešto baš prosirao. Znači 715 damage-a. 715 damage-a po 20.000 sa premiumom, 10.000 bez premiumom. Dobro, u svakom slučaju nisam u minusu, ali da pokušamo još neku partiju da vidimo. Aha, sam vratio iz nekog selet creating. Da bi malo trenirao tu posudu za kamerala. Hajde pa vam još jednu partiju. Pošto je ova prosto bila baš loša. Znači, opet interesantna mapa. Opet otvorena mapa. Što za srednje tankove nije loše, ali on nije baš brz srednje tank. Znači, ako se uporedi sa Centurionom Action X, kojeg ste sigurno igrali da biste došli do ovog tanka, on je dosta sporiji. Mislim, tako je i Centurion 1 i Centurion 7 kroz 1. Znači, nije tu sad neka velika razlika. Ali, ono što je bitno jeste da je ovdje tire više, mogu zaradi malo više para. E sad, problem je što ima tu onako nezgodnih protivnika. Centurion 7 kroz 1, Škoda T50. Od ovih srednjih tankova i nema, ima samo Panther 8-8, da. Pa nije. Njega ne dobijem, a vjerojatno moja kupla može da dimlje dosta dobro. Samo je bitno kako su... Možda mi treba za ovu misiju za Gold, ako se sećate trenutno je aktualna ona misija gdje treba da kao solo igrač ubijete dva protivnika ili kao Gold da ubijete ukupno 5. E sad, ono što je tu problematika jeste što ta misija radi samo kada ste već iskoristili bonus za prvu pobjedu dana tog dana, a ja na FR4202 nisam iskoristio sam da dobijem alter. Tako da, teško kao mogu je ovdje možda mogu da ovdje pozdravimo. Dobro depresu i topa. Kada dolazi se 9 stane. Pa gdje si ti pošao majste? Ja dodajem na ovu majstu što se. Zadnjim delom je kod... Opet, gospodin.
Target acquired. Gun. Centurion 7+1 je vrlo opasan protivnik. Pokušao sam da remujem 375 malo onako divljački, ali nisam trebao krenem baš toliko napred, ali baš moj. Pred kraj partije ovo se dobija, nije sad što je problematično. Uvek sa premium tankom hoću napravim što moguće više damage, ali opet nisam napravio nešto spektakularno. Ok, to jeste problematika, prvi put igram s ovim tankom. Nije neki sad opet tank da bi čini sedne pre njega mogla bude to, ne znam nija šta. Ali, opet, okej, sasvim to ispredno. Aj, vahno, da ga bi mogla izvekne od 375 da ga reši. Dajmo. Se zaspotuje ceo tim za glupost. Znači ima 15 health. Ajde sad dajmo što se dešava ovamo, centurujem. I ostala još škoda, koja je duša kuca na te 54. Da li možda vam se pregledati? Aaaa, 28 kelta! Ipak, te 54.1 je popio pogodak artiljerije, iako je ostavio veću škodu na 28 kelta, da 20 te 54.1. I, gdje je ostala? Super, odradio čovjek. Imamo 4 ubistvu. Sosim ok. Idemo sad kakva je situacija što se tiče nekog keša, neke zarade, šta se tu dešava. No, third class, dobro. Napravio sam više štete nego što imam hit po 1, 1900 štete. Bez premiuma 30.000, sa premiumom 50.000. Pa iskreno da budem, nisam zadovoljan. Moglo bi to i bolje. Mislim, ok, 2000 štete nije ni puno, znači to je 7 pogodaka. Ali, opet, nije da nešto pravi pare posebno. Mislim, ja moram da priznam, jedini tier 8 medium koji imam je super pressing. On pravi negde slično, znači, šta da se radi, mislim. To je tako, ali opet može da se zaradi, pogotovo ako imate premium account, sa njim možete da zaradite sasvim ok. Ništa, ako imate neke utiske ili nešto što želite da proverimo na FV4202, javite u komentarima dole, u suprotnom, like na Facebook, like na video, subscribe, pa se gledamo, pozdrav!